dobra dela se pamte i ostaju zapisana za sva vremena, a jedno od najneverovatnijih delo je kineskog vozača Bai Fang Lia. Evo i 5 misterioznih činjenica o ovom fantastičnom čoveku. Bai Fang Li je rođen u Kang County u Chengzhou, provinciji Hebei u Kini 23. maja 1913. godine. Ovaj dobroćudni čovek je živeo jedan potpuno miran život sa svojom ženom i ćerkom, ali ujedno i ceo život veoma naporno radio vrlo težak i zahtevan posao. Naime, on je vozio mini taksi, rikšu ili pedicab, odnosno mini vozilo za dvoje ljudi koje on pokretao pedalama, tačnije svojim nogama i snagom. Posle mnogo godina napornog rada, 1987. u tom trenutku 74-godišnji kineski vozač odlučio je da se vrati u svoj rodni grad iz Tianjina, kako bi konačno odmorio islužena leđa od tog napornog fizičkog posla. Kada je stigao do grada, video je polja puna dece koja su po ceo dan radila, jer zbog siromaštva nisu mogli sebi da priušte školovanje. Bai se tada odlučio na neverovatan potez, iako to apsolutno nije morao da uradi. Naime, ovaj dobroćudni čovek je odlučio da im pomogne i to tako što se bez previše razmišljanja vratio u Tianjin i nastavio da naporno radi, spavajući samo u skromnoj sobici pored pruge. Čekao je i vozio mušterije bukvalno 24 sata dnevno, jeo vrlo malo hrane koju je uspeo da zaradi i nosio isključivo odbačenu odeću koju je pronalazio na ulici. Sav svoj mukom zarađeni novac slao je siromašnoj deci za školovanje. Da bi još više pomogao, 1996. godine otvorio je malu radnju u blizini železnice. Kada je 2002. poslednji put dovukao svoju rikšu do škole, imao je već 90 godina. Došao je da isporuči poslednju svotu novca i rekao je učenicima da jednostavno više ne može da radi. Učitelji i deca su ostali ganuti do suza. Bai je ukupno 300 dece poštedeo teškog fizičkog rada i pomogao im da započnu ili nastave svoje školovanje. U maju 2005. godine Bai je poslat u bolnicu gde je otkriveno da boluje od raka pluća. Bio je u komi 20 dana, posle čega je preminuo u Tianjinu i to veoma brzo, pošto je otišao u penziju u 92. godini života.